Eto nas ljudaki. Mi nastavljamo sa našim pričanjem i snimanjem. Da, gdje ćeš ti ići do... A, mogu li se tu na njem dolje sad kod onog... kod onoga dole se pustiti. A vidim ja Gordon i opet u kadru, dakle bi bilo. Pa ne. Pa jesam, ne zezaj me. A nemoj. Tako, eto da vidite. Da smo na Jarunu. Pojedimo, piše na restoranu. Pojeći ću ja tebe u Plitvicama. Nisam... Joj, daj! Nisam ja krio kaj piše hit mi. Pojedi me. Hoću. Ma ne tebi, nisam tebi rekla opet. Pojeći ću te. Samo piraj, pitaj za doručak, ručak, večer. Kaj šuti. Tako, vidjeti, šalimo se. Da. Gdje ćeš ti snimat taj... Te a, svoje? Negdje se moram utaboriti. Utaboriti, dobro, onda se ti utabori. I onda ćemo... vidjet šta ćemo dalje, kako ćemo snimat i... tako. Zamislio da te snimam tu nije pored zaleđenog jezera. Baš bi bilo. Da. Baš bi bilo fora. Tako da ono... ljudiki moji, tako vam i to, šta se... tako je, radit se mora, uživat se mora, i tako. Kaj je ljubav? Niš. Kaj malo si? Uživam, iako se već spusta, spušta pa večer, opet pa sam počela mucati. A zašto mucaš? Pa ne znam. Šta ti je? Počeo mi se pred jezika, nisam ništa popila, sam u kavu. Pa dobro. I to je nekaj. A od čega mi se onda plete jezik? Pa ne znam. E pa ne znam i ja. E to ja ne znam da. Okej. Ovaj... tako evo sad šećemo. Tu ću se sad još malo... još ćemo malo prošetat pa ću se ja... negdje smjestit. Koko? Da mi šuti. Da snimimo ono kad smo najavili. Tako je. Čerupat kokošu. Moraš očerupat kokoš. Ajde, šuti, boli te. Zašto? Pa nisam baš rekla da ću očerupat kokoš i to se ne kaže tako. Tak, nego kako se to kaže? Ajde, sad budem, ne znaš kako nema, kaj sam u kući imala periko da sam kokoši. Pa ne znam ja kaj si ti klala, ali... ja ne znam kaj si ti klala, ali ono, bilo je. Perje i perje, znam. Da. Eto ljudeki, ako vam treba kaj očistit kuću ili nešto, tim čistača je na potezu. Dodajte nas na kanal i ostavite adresu i kontakt broj i dolazimo čistit. Joj, molim te. Pa da. Tako. Sad drugo reći. Nemoj, neko će stvarno to napraviti. A zezam se. Pa znam da se zezaš, ali... niko. Niko ti neće zvat nas. Obim znao. I tako. Eto da vidite da smo na Jarunu. Vidiš, ovo je selfie najbolji. Da. Eto vidiš, možeš ovako, možeš ovako i biraš kadrove, gdje ćeš, šta ćeš. Ovo je za mene, kaj vidite, to vam je stativ, naravno. A sad ne znam gdje će se moja Dragana uglibit. Da snima. Pa da, mogu si tako, eto. Kaj je? Ništa, trčim ja za tobom. Ti trčiš za mnom. Čudno. Čudno da ti trčiš za mnom. Budeš ti za mnom. Pa da. Pa dovoljno ja trčim za tobom, pa kaj. Dovoljno ja trčim za tobom, pa sad ti trči malo za mnom. Da, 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 la, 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 joj, daj,
Zezat, sve ponavljat ko papiga, kaj ja kažem. Kaj ja kažem, kaj ti kažeš. Ali vrote. Kaj ti kažeš, da me voliš jako. Da, to. Da. Onda pokaži. Čekaj malo da obrišem nos. Da obrišeš nos. Surlu. Daj šuti, molim te. Surla, surla. S kao sunce. U kao kaj. Uho. Ne kao nos. Da. C kao... Cicarija. Eto vidite kako moja draga. Mala je u kadru, mala nije u kadru. Pa mislim... Ne znam šta reći. I je kao... Elektra. Kaj? Sunce, e kao elektra. Ma daj. Kaj sad događamo se slova pogađamo, a? Da. Vidiš, htjela sam da se vidi malo više. Ali trigam da učinu se. A dobro. Tu bi morao imat... selfie 2 metra. To ti je ono kad sam ti rekao da nama treba kadar koji bi sad nas lijepo snimao. Iz svih uglova. Iz breda, iz zraka, iz svih. I onda se i pravi YouTuber. A ovo kad sam montiraš, kad sam razmišljaš šta ćeš snimiti. Reći kad ćeš snimiti, ja radim sam da. Sebe. E onda moraš tako. Onda moraš tako. Da. Tako, ljude, keto, mi šećemo i lijepo uživamo. Okej. Okay. I tako, što da vam drugo. Joj, tako je to. Mi idemo na plitice. Da, još malo. Da. I ja se veseliš. Veselim se. Biće nam baš fora. Znam da hoće i proveo sam je vizualno po kućici. Jeste. Baš ovako virtualno se... Čini jako lijepa, a još je bolja sigurno u živom. Da. Dok se tamo dođe i dok se bude tamo. Naravno. I po recepciji i sve. Biće dobrih videa stvarno. Daću sve od sebe da to izgleda super. I da ono obiđemo što više, da snimimo što više materijala. Da se to da lijepo smontirat, lijepo i da ljudi vide i da kažu, eto dragi naši, imamo mlada dva youtubera, svugdje putuju, svugdje uživaju, lijepo im je i eto. I slušam draga, gdje ćemo snimat? Pa gledam sad gdje bi mogli da nađem klupu ili nešto, da mogu sjest. Ti trebaš lijepo nauzeti onaj storac za ribiće i to bi ti bilo to. I onda lijepo sjedneš natre ceste, zaustaviš promet i kažeš eto ga. Dragi moji, idemo, pomolimo se. Ti mene opet zezaš. Zašto? Pa zašto, zato. Ne znam zašto, ali vidi da me opet zezaš, odnosno čujem. Pa da. A moram malo, hajde da. Ljudi pa ne smo... ljutim se, da, dobro. Ljudi smo, moramo se šaliti. Tako. Tako da on. Moramo se šaliti, moramo. Zezati i tako. Pa da. Slušam.
ništa, mislim da se, kad ne nalazim nikakvim... Znaš kaj možemo? Možemo se spustiti na ovu šetnicu. Možemo. Samo kako... Čekaj, idemo tu nazad se vratit. Možemo. Pa onda. Pa ćemo onda se vratit. Na šetnici prvo klupu ćemo odi na ovu stranu ili ova strana ide ovako da te neko ne povere iz tupna smjera neće me popeti a čuj nikad ne znaš nikad ne znaš ima tu biciklista koji sad voze malo jače i barem ja znam ja kad je tu bilo lijepo. Sad ti najbolja stvar za vožnju brže. Ima manje ljudi, manje ekocentracija i to sve tako malo. Znači, vlog 1 ide. 2. Ovo je 3. To se jede i onda imamo još za dva dana neke moramo smisliti neku kavu ubaciti nešto i onda smo zatvorili kjeru ok, kaj ćemo snimat idući možemo neke sa brzom hranom smisliti. Moja draga, a točno osjetim kako ideš brže, točno se vidi po kameri. A da, viš kak je lijepa slika glava. Baš je uživancija. Iako se spustila večer, lijepa je ovoga, kažem, da, baš oštra je slika. Je, oštra. I bez naše rasvite. A samo sad... s ovom rasvitom njihovom. Da, pa lijepa je oštra slika i sve. Tak da ono nije. Tako. A šta će život je? Takav kakav je, moramo si pomagat jedan drugome. To će nas održat jačima. Da. Tako. Nije toliko hladno, da je hladno bilo nije, bi baš malo, bilo bi malo ipak onak hoditi, snimati i šetati i baš bilo nije, bi baš neugodno, a sad je baš ugodno ono. Pa je, ugodno, nije ni da. Toplo, ni hladno, nije baš ono, ono baš, je super. Baš je lijepo što kaže susjeda da uživati se svježeg zraka. Baš je lijepo. Koliko mi imamo tema za posnimit danas dvoje? Imamo katedru Svetog Petra. Dobro. I svječnicu sam se ja već malo danas pripremila. A za katedru Svetog Petra morat ću se malo više pripremati da ne bi... Moram vidjeti šta ću reći. Ako ima dosta toga onda moram nešto izdvojiti. Najvažnije je ono da ipak... Da, istina, istina. Tako da sad to trebam negdje... Da, naći. Budemo se sad tu zbacili na... Četalište, evo tu ćemo sad preći. Pa ćemo vidjeti, ali tu će ti morat i rasvijet upalit. Tu ću ti morati rasvijet upali, tak da on. Da. Tu ima mislim, ili s desne ili s lijeve strane klupe. Sad ne znam, ne znam da smo vidjeli ih tu ima. Moja draga opet nije ukazat. Sorry. Evo imaš tamo, gle. Baš mrak. To će morati baš rasvijet. Okay.
Еще лампа тыркнула. Знаешь, Кай, я сейчас дождь с самой другой стороны, тогда с видео езеро. Нечто люди такие, мы все видимо и увидим, чем... Чем видео, мало смо мраку. Да, все видимо, видимо с увидим, да. Чем видео. Мы вас поздравим, но до тогда поздрав. Поздрав. Чао. Чао.